Predsednik Srbije rekao je da će Srbija za 4 godine biti u stanju da na godišnjem nivou proizvede 3 puta veću vrednost nego što je mogla 2012. godine. Govoreći o programima za podizanje životnog standarda građana, Vučić je rekao da je Srbija već značajno smanjila stopu siromaštva i moraće još da je smanji. Prosečna plata u Republici Srbiji je pre 12 godina bila 330 evra. U decembru ove godine očekujemo da će prosečna plata biti 958 evra. 2025. prosečna plata u Republici Srbiji prvi put će preći 1000 evra. Ja mislim da je to veliki uspeh po sebi. 1056 evra će biti na nivou Republike Srbije, ne na nivou Beograda ili Novog Sada. Naš je cilj da uz sve ovo o čemu sam govorio dostignemo prosečnu platu u decembru 2027. godine za Republiku Srbiju, dakle računajući one nerazvijene delove, što znači da bi u Beogradu i Novom Sadu ili Boru išla značajno preko 1800 evra, približila se 2000 evra prosečna plata, dakle za samo 4 godine prosečna plata u Republici Srbiji 1400 evra. Prosečna penzija ove godine je 391 evro, do 10. februara biće svim penzionerima isplaćene uvećane penzije za još 14,8%. Do 2027. do decembra 27. mi očekujemo da prosečna penzija, ne kršeći pravila o učešću u bruto domaćem proizvodu ni za plate ni za penzije od 10-11%, ne prelazeći granice, bude 650 evra. U poređenju sa 204 evra, samo 15 godina ranije, pogledajte kakav je to kvantni skok i kakav je to skok u budućnost za naše penzionere, za njihova primanja i za njihov životni standard. Znate da smo za ovu godinu prvi put prešli 400 evra za ono što popularno nazivamo minimalac i to je za 17,8% uvećanje. I od 153 evra došlo do 402 evra. Očekujemo da minimalna zarada bude 650 evra na kraju ovog ciklusa. Zašto? Ne možemo, možemo mi da povećamo da bude i veća. Znate koje zemlje to mogu da rade? Samo da bi ljudi razumeli zašto to ne radimo. Imamo mi mogućnosti da povećamo to i na 800 evra. Ali bi to bilo loše za zemlju zato što bi destimulišuće delovalo na investitore, posebno velike investitore. I ne smemo sa tim da se igramo. Sve manji broj ljudi u Srbiji prima minimalnu zaradu u ovom trenutku, svega oko 260.000. Kažem svega, zato što kada sam ja bio predsednik vlade, bilo je i 450.000. Nezaposlenost će biti veoma teško i jedan od najvažnijih zadataka, ali ona mi je uslovi za plate i za penzije i za sve da držimo na ovako niskom nivou, jedan od najtežih zadataka za sve nas, da ga držimo na nivou između 7 i 9%. Zašto? Dolazi vreme veštačke inteligencije. Najvažnija tema u Davosu, najvažnija tema svuda je veštačka inteligencija. Veštačka inteligencija će nam za 4 ili 5 godina, ukoliko Amerikanci i Kinezi budu sarađivali, doneti lek protiv raka. Dakle, za samo nekoliko godina neće se više umirati od raka. To je pitanje samo njihove saradnje. Dakle, moramo to da prihvatimo, jer ćemo time da spasavamo svoje živote, živote naših roditelja, živote naše dece. Ali će to značiti za zemlje koje nisu pripremljene i ogromna otpuštanja. Na stranu kakve će to sve teške posledice izazvati u energetici. Jer ćemo morati da proizvodimo struje 3 puta više nego danas. Apsolutno smo nespremni za to, o tome ćemo nešto kasnije da govorimo. Apsolutno nepripremljeni. I to će biti jedna od najvažnijih stvari u našim investicijama u naredne 4 godine. Mi smo u odnosu na 2010. značajno velikim merama, poboljšanjem i životnog standarda i ogromnim ulaganjem u novorođenčad, uspeli posebno u siromašnijim sredinama Srbije da promenimo sliku našeg ukupnog prirodnog priraštaja i ova stopa ukupnog fertiliteta koja je bila 1,46, dakle na ivici potpunog nestanka Srbije. Podigli smo je na 1,63, to je loše, ali je najmanje loše, verovali ili ne, u celom regionu. A naš je cilj i naša je obaveza da tu stopu fertiliteta podignemo do 1,75 do kraja 2027.
od države ćete sada odmah za prvorođeno dete dobiti, jer smo smatrali da je za prvo i drugo dete najpotrebnije da dodatne podstice napravimo. Dakle, rodi se dete, vi imate čime dete prijavljeno 500.000 dinara od države, ne više 378, već 500.000 dinara. Za drugo dete nemate više podršku od 446.000, već imate direktnih 600.000 odmah od države. Dakle, to je ogromna razlika u odnosu na ono, u odnosu, to je 460.000, dakle, bilo, sad će biti 600.000. Naravno, za treće i četvrto dete su te mere mnogo, mnogo ozbiljnije i mnogo više novca. Vučić je izjavio da će Srbija u naredne 3,5 do 4 godine za sve projekte, uključujući Expo 2027, uložiti 17,8 milijardi evra. Ono što je veoma važno, to je da preduslov za sve jeste da sačuvamo mir. I hoću da kažem svima da ćemo se boriti da sačuvamo mir, uprkos svima koji, znam da će svakome u reč da zloupotrebe, da je predstave na drugačiji način, da kažu da, je li to najava da ćemo nešto nekome da predamo. Ne, nećemo. Čuvat ćemo svoju zemlju kao i uvek i štitit ćemo svoj ustav. Ali je u ovakvim uslovima, sa ovakvom geopolitičkom situacijom u svetu, za nas od prioritetnog značaja da sačuvamo mir u regionu, ovde kod nas, ako već ne možemo da utičemo na svetske prilike. U okviru programa prikazani su ključni segmenti sveobuhvatnog razvoja Republike Srbije. Uz programe za podizanje životnog standarda građana predstavljeni su i projekti u oblasti nauke i tehnologije, obrazovanja, razvoja infrastrukture, industrializacije, energetike, ekologije, poljoprivrede, zdravstva, turizma, kao i u drugim oblastima od nacionalnog značaja.